neko venčanje, da li zamišljate Teodorinu svadbu? Ne, ja zamišljam tako puno veselje sam odradila i sad idem prvi put da sednem ovako malo po Jel imaš ti god... Jel imaš ti god sve to vremena malo ti da sedneš, možda znamo koliko si vredna, ideš i tamo u reality, čistiš, zavodiš red. Imaš li ti vremena za sebe? Jako malo, jako malo. Ali evo nađe se. Da. Lepo si se sredila, kao što smo navikli od tebe. Mora mi je jako dragi Milica i stvarno drago mi je što su me pozvali. Ja moram da pitam za Teodorin album, svi su nas trpivi, bukvalno iščekujemo dane. Večeras, ja mislim da večeras će da ime albuma i ovo da će biti večeras, tako da ne budi to iznenađenje. Kakav je vaš komentar na sve to? Verujem da ste predstavili. Jesam da, zadovoljna sam, baš se puno potrudila, puno je uložila sebe, baš je emotivno doživjela ovaj album. Vaši ja se nadam da će to publika da vas. Vaši klipovi na Instagramu su zaista urnebesni. Ja sam jednom prilikom pitala, pitaću ponovo, da li možda planirate neki reality vaš da napravite? Ne, nikako. To je dovoljno u krugu porodice. Kako je koristila maska za lice koju ste probali? Šta da ti priči? Goco, evo oni su, Bora i Milica su jedan od retkih reality prva koji su opstali. Za koje ti još misliš reality prva, evo aktualni, naprijed, da ima šanse za opstane? Pa mislim da će Anđelo i Anita da uspije. Misliš, a? Da. Njegov cveta i mislim da je bilo vrhuna svega toga. A hoće li njegovi porodici da odgovara s Naja? Odgovar će savršeno. Misliš? Da, 100%. A ovi drugi, Šami, ona, Maja, Stanislav, ništa? Ništa. Ništa. To je sad do reality, a posle reality, a kut kojim ili mojim. Ko je tebi favorit za pobedu? Ako ga imaš sigurno, valjda ni Anđelo. 100%. 100%. Mislim da bi trebao ovaj godin bude prvi. Da, on mi je favorit. E, lepo. Toliko se potrudio, dao je sebe, mislim, stvarno maksimum da je dao od sebe. Konačno u prvom planu. Da dovede jednu devojku, tako da mislim da bi trebao da dobije provesti. Vidjet ćemo. Jel biste voljeli da uskoro Teodora stane na vodi kamer? Pa mislim da ne još. Da nije pravo vreme, ali tu je negde blizu. A, da li maštaš opet budeš baka? Evo imaš jednu unuku, da li maštaš još unučića? Pa jeste, volala bi da i što tiče, mislim, ja puno volim decu, poznata sam o tome da volim decu, tako da mislim da Sava bi trebao blizu da bude na putu. Lepo. Da, hvala. Hvala ti, lepo. Hvala i vama.